Pa da, evo videli smo sada zajedno šta muči te starije, da kažem, generacije, pa šta muči ove mlađe i sad ćemo mi to nekako lakše da raščivijamo uz pomoć Vlade Ilića, našeg stalnog gosta terapeuta porodičnog rasporeda. Dobro nam došli danas, 50 minuta. Ivana je naravno ostala sa nama i Ivana je zapravo i napravila divnu uvertiru za ovaj naš razgovor i tamo da vas pitamo, pa istina je nekako da zaista mlađe generacije nekako su tako, ja sam rekla blentave, sad ne mogu da nađem drugu reč pa ću da ponovim, pa se ničega ne plaše, a onda kako starimo, kako sazrevamo, strahovi se samo množe i samo, ne daj Bože, kad postanemo roditelji, šta sve, evo, i otvoren prozor. Da, i u statistikama imamo da od 40. godine pa nadalje se strahovi... Od 40. Od 40. da. Do 40. to ide lagano i strahovi su relativno bezazleni, od 40% postaju čak i fobije i egzistencijalni strahovi koji vrlo često nemaju veze sa realnošću. Jel imate vi neki strah, Vlada? Jel u čega se vi plašite? Pa iskreno, recite iskreno. Iskreno, na prvu ne znam šta da vam kažem. Nekih guba. Pazite, Vlado, znate šta? Imam velikog respekta prema zmijama, prema malim zmijama, otrovnicama. Šta znači respekta, Vlado? Gde vi viđete vi zmije? Ali ne bih rekao da je to neki strah ili fobija, nego volim da su na distanci. Klasična terapeutska fora, zameniti izrazito kao nije više. Tako i to onda nije to. Ali zaista na prvu ne znam, morao bih da razmislim. Sigurno da postoji neki strahovi tu, sasvim normalni, ali ne znam sad šta da kažem. Evo vidite, možda ste vi kao ova naša gledateljka. Ali ne bih rekao da nemam baš nikakvu strah. Da, pa normalno. Poslušajte, Vlado, ovog. Dragana Kukić-Vojvodić nam piše i kaže strah je izmišljena pojava. Fokusirajte se na ono što nas raduje, a ne na ono što izaziva tu nepostojeću pojavu. Vlado, vaša tema. Ajmo sad. Strahovi nisu negativni. Strahovi su vrlo bitni, jer su od kako čovjek postoji tu da nas zaštite. Upravo sam spomenuo zmije. Dakle, da nas zaštite, da nam daju snagu, da naši preci su, kad su se plašili tigra ili bilo koje druge životinje koje danas ne srećemo na ulici, su dobili ili veliku snagu da se izbore sa određenom situacijom ili da pobegnu. Fight or flight. Tako je. Znači, tu su strahovi vrlo pozitivno, vrlo bitni. Strahovi postaju nezgodni onda kada se plašimo ili stvari ili događaja koji zapravo nisu strašni, koji nam ne ugrožavaju život i od toga se stvara fobija. Tu strahovi onda postaju problematični i oni onda nisu dobri, ali pravi strahovi od toga da vas može otrovnica zaista ujesti ako se susretete s njome. A gde ćemo sad u Beogradu se susretnemo sa otrovnicom? Belouške sve, majke. Ali da vam kažem jednu stvar, ali znaju da izgledaju, verujte mi, one izgledaju kao belouške, a u stvari su otrovnice. Ivana, čula si, znači, aparat za merenje pritiska, on samo može da ti donese dobro. Beli mantil isto dobro, znači samo to treba da se, znaš... Ako je strah, onda je samo strah. Ako je fobija, onda ti utiče na ceo život i na funkcionisanje tebe u svim drugim sferama. Tu je već druga priča. Čekaj, kako čerku vodiš kod lekara, molim te? Pa lepo. Odvedem je, to je njen problem. Ne, tata vodi kod zubara, što je stvarno, sad ima i fiksnu protezu i njegova sestra radi u zubarskoj ordinaciji. Znači, on je zadužen za bele mantile, za susret. Pa nije, vodim je i ja, naravno. Ali do vrata. Ma da ne treba doktor sad nešto u posljednje vreme. Ona je super. Evo nam još jedna društvene mreže. Vera Mitrović piše, nešto što najviše može da me uplaši je to kada idem mračnom ulicom potpuno sama, a kada prema meni ide neka druga osoba. Pa dobro, mislim, to je opravdani strah. Ja mislim da je to opravdani strah. Potpuno opravdani strah koji može i da spasi u određenoj situaciji koja može da bude kritična. Ali u nekim situacijama ne možete da se opustite ako vas to goni. Ali ovdje bih napomenuo jedan vrlo bitan strah, vrlo čest strah, strah od toga da budete srećni. To se sve češće pojavljuje jer se ljudi plaše, ne mogu da se opuste. To je jedan sad od najpopularnijih strahova, je li tako? Tako je. Znači, ako vam se, imamo čak i kod vrhunskih sportica koji dobiju medalju pa postaju sportisti godine i oni to ne mogu
zaista s radošću da prihvate da im je to zaista veliki uspeh, već imaju nekakvu podršku, opterećenje, da neće trajati, da moraju da se ponovo dokažu, da ih neće voleti kao do tada, jer društvo je ljubomorno na njih. Javlja se zavist, izgubit će možda neku vrstu samopouzdanja i tako dalje i tako dalje. Dakle, taj strah od toga biti stresnije je vrlo problematičan i tu treba pogledati šta leži u pozadini transgeneracijskoj, zbog čega se neko plaši, ko je bio nesrećan, ko je nastradao u određenoj situaciji, pa se zbog toga javlja kod nas u današnjem životu iracionalni strah od bilo čega. Evo, kaže Dejan Če Moračanin, na primjer, ko nema osjećaj straha, taj je budala. Pa ja se slažem. Hvala, Dejane. Hvala ti. Da. Ivana, hoću samo da se nadovežemo na ovo što je naš Vlada sada rekao. TAP 011 u jednom momentu zaista grupa broj 1 izbacuje hit za hitom. Da li si nekada ili bilo ko članova benda razmišljao, jao, šta ćemo ako nam sledeća pesma ne bude dovoljno dobra, jao, koliko će ovo potreti, ili postojalo to? Ja mislim da postoji jedan član benda koji je bio zadužen za to, tako da smo svi bili mirni. Pera je bio najviše. Uvek se brinuo za sve i stalno je bio zabrinut i zamišljen, ali toliko smo mladi bili u tom periodu da stvarno nismo imali strah jer smo bili puni sebe i svesni svog kvaliteta, tako da nismo imali nikakvu brigu oko toga. Nije problem. Samo pera pomalo. Pera pomalo, ali dobro. Što je treba da ima jedan kočničar. Neko ko razmišlja malo i u tom smeru. Hvala Bogu da je Pera bio to. Vlado, ja bih se malo preusmjerio na ove mlađe kategorije, odnosno na gledalce. Belouški ili? Ne. Evo, vi ćete mi sad reći, pretpostavljam da svi mi odlazimo neki put do nekog kafića, restorana. Šta se događa? Imate za jednim stolom 2-3 drugarice, za drugim stolom imate 2-3 druga. Neću kažem, da. Šta oni radi, Vlad? I oni samo gledaju mobilne telefone. Tako je. I kad pitate devojke, možete samo da ugasite... Ja se zvijem Katarina ovde. Katarina, zagoreće ti, ali stvarno. Eksplodirat će nešto u studiju. I šta se onda? Kad pitate devojke, kaže, ne smeju da priđu. Plaše se. To jeste tačno. Plaše se. A ovi kažu, vidi kakve su ove opaste, ne smeju da ih priđe, ne znam... Kako prevazići taj strah? Što lepša devojka, što lepša žena, utoliko je muškarcu teže da ju priđu, vi imate iskustva. Izvite što spreke, vi imate iskustva, imate 4 žene iza sebe. Kako vi njima prilazite? Kako vi njima prilazite? Da vas strašno to boli. On to ne može da prevazi. Ja sam ljubomoran. On nema strah da to javno prizna. Ja sam zadovoljan sa mojim jednom, ali sad mi interesuje kako vi prilazite, Vlado. Dobro je da nemate straha da to priznate svaki put. Čekaj, mi ona gleda. I gleda vas i žena, boga mi, ne znam kako će biti danas. Ja sam malo ljubomoran na vas. Ja moram samo da priznam da mlađi muškarci imaju manje problema. Znači, oni su potpuno hazarderi. Mlađi muškarci, znači u odnosu i prema mlađim i prema starijim. Šta znači mlađi, Ivana? Pa mlađi od mene. 35, šta je mlađi? Pa meni niko ne prilazi jer nema gde da mi priđe, ali kažem konkretno ovako. Moja žena kaže isto kad izađe s drugaricama, mlađi prilazi. Mlađi nemaju bukvalno nikakav strah, ja mislim. Vlado, šta je tu stvar? Ja šalim se narod s vama, ali jesam malo ljubav. Ali šta je tu problem? Gde je tu keč? Strah se javlja onda kada nema dovoljno samopouzdanja. Kada nismo sigurni u sebi. Ni ja nisam imao samopouzdanje, pa sam silovito prilazio, ali ovi sad ne prilaze uopšte. Pitajte žene. Kada nemate podršku, kada niste naučili da imate podršku i onda se plašite neuspeha. Ili ste možda doživjeli da vas je jednom odbila jedna žena, pa drugi put, pa treći put i onda sve je manje samopouzdanja i ne smete da doživite još jedan neuspeh. To je osnova u mnogim kategorijama straha, ne samo u tom prilaženju muško-ženskom. I s druge strane, danas žene preuzimaju sve na sebe. Danas sve više su žene te koje prave prvi korak, koje prilaze muškarcu, koje vode glavnu reč i to se pokrenu, pa kad nema koga... To je iz nužde, Vlado. Iz nužde, tako je, jer pričali smo o tome, dakle, muškarci prestaju da budu muškarci, znači prestaju da budu ti lovci, ti probojni muškarci koji imaju zube, koji mogu da stisnu, koji mogu... I onda imamo posao za zubara, dakle, kad neko
kad neko ne može da stisne u životu, onda se pokvare zubi, naravno. Znači, moramo da stisnemo. Znači, nema labava. Jel one očekuje da ćemo mi da im priđemo? Opet mi vadite reči iz konteksta. Nema veze. Lepo je tako. Sve drugačije. Dakle, tako je. Vlado, to je novinarski. Ali evo, pazite, kaže, Jelena Krstić je mnogo se plaši zmija, a biolog sam po struci. Jel vidite? Pa eto, svaka vama čast što ste se onda uopšte bavili tim poslom, a suočila se sa svojim strahom. Tako je, i to je vrlo bitno, suočiti se sa strahom. Dakle, imamo mogućnosti kako da prevaziđemo strah. Jedna vrlo jednostavna, lagana mogućnost je kroz sport i rekreaciju. Znači, u stanju straha vi ste napeti. Počinje jako da vam lupa srce. Mišići su u tenziji, a kada ste u nekoj sportskoj aktivnosti, pa to može biti i ljubavno sportska aktivnost. Sviđa mi se tako. Sportska aktivnost. Sviđa ti se, Vlado, sviđa mi ti. Ivo, šta ti kažeš na ove savete? Kada ste u sportskoj aktivnosti i posle toga u stanju opuštanja, ne možete imati strah. Jer ne možete biti opušteni i plašiti se istovremeno. Ali na takav način vežbati sebe da umanjite strahove. Vlado, kako za onu sportsku aktivnost kad nismo još prišli devojkama koje se nalaze 100 do nas? Zato što meditiraju, Dene. Meditiraju. Tako je, da bi se smirili. I treba da meditiraju. Meditacija je jedan vrlo bitan moment kroz... Tako je, disanje, meditacija, kroz meditaciju i tekako možemo prevazići strah i može nam pomoći da jedna od metoda. Ja dolazim kod vas jer hoću da me naučite nekim stvarima koje očigledno nećete odgovoriti kamerama. Onda ću ja kod Ivane da dišem. A ti kod Ivane za pevanje? Imali smo, baš prošlog vikenda je bio fantastičan seminar u Beogradu. 5 nacija se skupilo. I nastavljamo sljedeći vikenda u Podgorici, a u Beogradu je ponovo prvi vikend u martu mesecu, tako da vas očekujem. Važi, hvala. Hvala Vlado, hvala Ivana. Hvala vama. Hvala na iskrenosti pre svega, hvala na osmehu, hvala na gostovanju i hvala na dobrim pesmama i jedno čekamo nove. To smo hteli da čujemo. Hvala. Smo odmah podigli raspoloženje u 150 minuta.